Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama pričati priču o jednom čoveku za koga su govorili da je bio prek, da je bio nasilan, da je bio grub. Da su nekada prosto iz nekog straha izbegavali njegov pogled, jer su ti isti ljudi imali utisak da kada bi mu rekli dobar dan ili ako bi mu poželili bilo šta, da bi ih on udario, odnosno da bi ih ošamario. Izbegavali su znači njegov pogled, izbegavali su da ga na bilo koji način iznerviraju. I sada slobodno mogu reći da ću pričati o čoveku čiji nadimak više govori o njegovim osobinama nego njegovo ime. I zvaću ga po nadimku kako su ga znale sve njegove kolege tamo gde je radio. Radi se o čoveku koji je imao nadimak Svinjski. Sada, da li je on u službi stekao taj nadimak zbog neke šale, možda imitirao groktanjem neku svinju, ili je stalno pravio neke svinjarije i zbog toga je i više puta bio disciplinski kažnjavan i onda komandiri stalno kažu, recimo tim mlađim ljudima, nemojte se ugledati na tog i tog jer stalno pravi svinjarije. I tako, iz generacije u generaciju, ovaj čovek je povukao nadimak Svinjski i 30 godina je radio u policiji pod tim nadimkom. Inače, on je rođen 1968. godine u okolini Zvornika. Doselio se tu sa svojom porodicom u Beograd i počeo je ovde da živi i radi. Imao je 19 godina kada se oženio. Odmah, znači, kada se zaposlio, on se i oženio. Sa svojom suprugom u braku, pored nekih nekretnina, stekao je i divnu porodicu. Imao je 3 ćerke i 1 sina. Ova porodica, kada se gleda sa strane, delovala je kao idilična porodica. I po svemu onome što sam pročitao, što govore članovi njegove porodice, znači najstarija ćerka i supruga, ja vidim da su oni Svinjskog jako poštovali. On za njih nije bio Svinjski, on je za njih, kako kažu, bio anđeo i lav. Tako ga i oslovljavaju. Supruga kaže, to je moj anđeo, ćerka kaže, on je moj divni, hrabri lav koji se borio za našu porodicu. Svo 4 nas je izdržavao kao pravi otac, kao pravi lav i ispunjavao nam je svaku želju. Mi smo bili deca koja nisu imala ni jednu neostvarenu dečju želju. Tako da ja verujem članovima njegove porodice, on je za njih bio divan čovek i pre svega anđeo i lav. Međutim, za njegove kolege i za njegove starešine on je bio prek čovek, tako ga i opisuju, problematičan i sklon svađama, raspravama i na kraju krajeva, kako kažu, bio je zadrt. Šta to znači zadrt? Znači, terao je nešto po svome. A u policiji ne možete funkcionisati ako ste takav čovek i sa takvom prirodom. Tako da ja se zapravo pitam da li je on kao takav primljen u policiji ili je kasnije postao možda takav zbog nekih problema koje je stekao možda na nekom terenu. S obzirom na njegovo godište, on je 68. godište, pripada plejadi momaka, odnosno policajaca, koji su prošli mnogo toga u službi. Radili su i neke poslove koji nisu u opisu jednog policajca. Šta to hoću da kažem? Ovaj čovek, Svinjski, sigurno je bio pripadnik nekih prvo posebnih jedinica milicije, a kasnije posebnih jedinica policije. Šta to znači? To su ratni sastavi milicije i policije koja je funkcionisala u 90. godinama na raznim terenima koji su bili malte ne faktički linije fronta. I možda je ovaj čovek povukao neke probleme iz tog perioda i kasnije se to ispoljilo kroz službu. Jer da budem iskren, znao sam puno takvih ljudi koji odu na teren normalni i vrate se sa nekom dozom agresivnosti. Nikada nisu priznali da su stekli neki ratni sindrom, ali boga mi jesu. I spremajući materijale za
ove emisije o kojima vam pripovedam, kada su u pitanju policajci i oficiri i kada pričam o njima kao o neslavnim junacima mojih emisija, došao sam do zaključka da su 95% njih bili na nekim ratištima. Ja sada ne znam gde je to Svinjski mogao da ide sa svojom jedinicom, ali pretpostavljam da je prošao ratnu zonu, ako ništa drugo, onda sigurno na Kosovu. Ta 98. i 9. godina bila je krizna, mnogi ljudi su dole i poginuli, svašta nešto su videli, doživjeli su ratne traume, bilo je tu i ono bombardovanje 99. godine i najverovatnije da je veliki broj tih ljudi, policajaca, dobio taj ratni sindrom i na njima su ostale trajne posljedice. Ne samo fizički kod onih koji su bili ranjeni, nego, boga mi, dobili su i psihičke probleme. Pretpostavljam da je Svinjski bio jedan od policajaca koji je imao posebno te psihičke probleme iz tog perioda tih terena na ratištu. Najverovatnije da je on smatrao da je uvek u pravu. Pretpostavljam da je sa kolegama, posebno sa starešinama, bio stalno u nekom gardu, imao je stalno neke svađe jer ne bi ga toliko puta kažnjavali, na kraju krajeva, kako pišu sve novine, Blic, Novosti i ostale. On je više puta bio suspendovan od strane svojih starešina zbog neposlušnosti i zbog preke naravi. Sada ja se pitam kako je ovaj čovek mogao da radi taj posao koji je radio i za koji je bio plaćen, recimo tamo negde na terenu kada naiđe neki pijani vozač koji isto smatra da je u pravu. Zamislite, sretnu se Svinjski i neki pijanac. Mogu da zamislim kako se završavala ta priča. Po meni, veoma neslavno. Jedino ako Svinjski nije pravio i tu svinjariju, pa potegne i on flašu, neku pljosku koju mu ponudi, recimo, taj alkoholisani vozač. Sada, da li je on bio baš tako divan i prema svojoj porodici? Slobodno mogu reći da nije. A zašto nije? I pored toga što ga supruga hvali da je on njen anđeo, a najstarija ćerka kaže hrabri lav, ovaj čovek pre svega nije poštovao svoju porodicu. Ovaj čovek je bio kukavica. A zašto kukavica? On pre svega, najverovatnije iz straha šta će reći familija, nikada nije imao hrabrosti da se razvede od svoje supruge i da kaže supruzi, eto, ja sam našao neku novu ljubav. Najverovatnije da je njegova supruga bila svesna toga, ali nikada to sebi nije htela da prizna, a posebno nije htela da prizna familiji. Govorila je sve najbolje o suprugu. Doduše, ona u jednoj svojoj objavi kaže, bili smo srećna porodica, ja sam bila divna žena i domaćica, sve dok se nije pojavila ta žena. Ta žena koja mi je uništila brak i koja mi je malte ne preotela supruga. A o kojoj se ženi radi? Radi se o jednoj Mimi, da o njoj govore samo reči hvale. Svi ljudi koji su je znali kažu da je ona bila divna žena. Ona je rođena 1971. godine u okolini Knina. Tamo je živela, tamo je dobila i ćerkicu. Živela je sa svojom porodicom, sa majkom, ćerkicom i suprugom do 95. godine. 95. godine, kada je nastala Oluja, kao i mnogi ljudi iz tih krajeva, ona se doselila za Srbiju. Tačnije, u Zemun Polje. U Zemun Polju njena majka dobija plac. To su bili oni plačevi koje je delio, pretpostavljam, veliki vojvoda kada je bio gradonačelnik Zemuna. Delio je malte ne onako njive, parcelisao po nekoliko tamo ari, recimo 5 ari, isparceliše jednu njivu i onda kaže ovo je tvoje, ovo je tvoje, ovo je tvoje i to je tako funkcionisalo. Ti ljudi koji su došli iz tih krajeva, oni su solidarni i kada bi neko počeo da zida kuću, svi su dolazili i zidala se kuća.
Ta kuća je, i pored solidarnosti ostalih Krajišnika koji su došli, sporo napredovala i sporo se zidala. Zašto? Zato što je stalno nešto nedostajalo. Pre svega, nedostajao je novac. Mimi i njen suprug trudili su se da obezbede sredstva kako su znali i umeli. On je radio svaki posao. Sve se to ulagalo u tu kuću. Majka je primala i neke zaostale penzije koje je dobila iz Hrvatske. Svašta nešto se tu dešavalo. Mimi je stalno bila izložena nekom opterećenju. Da li ću obezbediti ćerki kuću, krov nad glavom? Eto, došli smo kao izbeglice iz Krajine, iz Hrvatske. Da li će moje dete jednog dana imati kuću? I u stalnom tom razmišljanju Mimi se i razbolela. Dobila je pre svega šećernu bolest, a imala je i problem sa srcem. To je najava angine pectoris. To je sve znači od silne sekiracije, od raznoraznih problema. Imala je u jednom periodu i problem sa kičmom. Ova žena je upropastila sebi zdravlje. Međutim, i pored toga što je bila bolesna, ona je odlisala nekom posebnom lepotom. Delovala je dosta mlađe nego što jeste. Delovala je mladoliko. Bila je lepa i posebno privlačna mnogim muškarcima. Ali Mimi je imala zacrtano sebi u glavi: ja moram da poštujem svog čoveka i moramo da napravimo kuću. I ta kuća se zidala. Kažem, teškom mukom, stavljena je i pod krov. I u jednom trenutku kada je kuća stavljena pod krov, početkom 2000-ih godina, majka od Mimi je rekla: sine, sada imaš krov nad glavom, ja se vraćam tamo na dedovinu. Kaže, gde ćeš, majko? Kaže, vraćam se za Knin. I majka od Mimi se vraća za Hrvatsku, vraća se u okolinu Knina, u mesto odakle su i došli. I sve je to bilo nekako okej, do jednog trenutka kada je Mimi sa svojim suprugom zapala u neke nesuglasice. Šta je zapravo tu bio razlog tih svađa i razmirica u braku? To je samo znala Mimi i njen suprug, ali su odlučili da više ne žive zajedno od 2009. godine. I od 2009. godine njen suprug se seli za Batajnicu, kod nekih svojih rođaka, na čisto teritorija Beograda, ali prelazi za Batajnicu. Mimi ostaje u Zemun Polju i tu je sa ćerkom. Sada, ono što je jako bitno, 2010. godine ona je upoznala Cvinskog i da li je to bila ljubav na prvi pogled ili šta je to bilo, na neki način možda je to i uniforma uticala na sve to. Ima žene koje posebno vole uniformisana lica. Bilo kako bilo, Mimi i Svinski počinju da budu u vezi od 2010. godine. Mnogi kažu da su bili iznenađeni kada bi videli Mimi sa Svinskim. Pre svega, po lepoti ona je odudarala od njega, nisu bili lep par, odmah da kažem. Ona prelepa, bez obzira što je i dobila neke boleščine. A Svinski je bio onako stalno narogušen, pun sebe, vozio je čak i neke motore, glumio je nekog bajkera, neko ludilo. Automobilom je stalno onako dolazio da bi dovezao Mimi do njene kuće. Tada je vozio nekog Golfa. I ono što je jako bitno, tada kada je počeo ovu vezu sa Mimi, možda je on nju i lagao da je razveden ili da je pred razvodom, šta se dešava? Dešava se to da on u tom periodu, odnosno od 2011. godine, počinje da koristi samački hotel koji je predviđen za saobraćajce i nalazi se na Bežanijskoj kosi. Čim je koristio ovaj hotel, faktički on nije bio više sa porodicom. Da je divan porodični čovek, da je lav koji se bori za porodicu, on bi bio u kući. Međutim, on odlazi u samački hotel i da se razumemo, ima puno policajaca koji koriste samački hotel i dok rade nekoliko tih smena, dok ne spoje više dana i onda putuju tamo u mesta odakle su. Ima i ta priča. Ali, uglavnom, da neko živi sa porodicom, pa posle dođe u samački hotel, to nagoveštava da je taj čovek zapao u neku bračnu krizu. Opet jedna svinjarija
u životu ovog čoveka. I to ne mala, nego velika svinjarija prema porodici. I šta radi Svinjski i dalje? On je opet u nekim svađama sa starešinama, bio je suspendovan, pa onda se vratio na posao, radi i dalje, ponovo je onako narogušen, pun sebe i svašta nešto. I naravno zaljubljen je u Mimi. Njihova veza traje, na opšte iznenađenje svih koji su poznavali Mimi. Tu vezu niko nije odobravao, svi su govorili kako može ovako divna žena da bude sa ovako prekim čovekom, kome ne smemo da pogledamo ni u oči, a kamoli da mu poželimo dobar dan. Jer, kao što sam već rekao, svi očekuju umesto odgovora ono dobar dan, pucanje šamara. Svaki razgovor s ovim čovekom bio je rizik, sam po sebi. Eto, to je tako priča kako su ga opisali oni koji su ga najbolje znali. Takođe, mnogi koji su ga znali iz službe, govorili su da kada dobiju smenu da rade s njim, dođe im da uzmu bolovanje. Ovaj čovek je ili bio u nekom problemu i svađama sa starešinama, ili je bio pod suspenzijama, ili na nekim bolovanjima, ili je uzimao neretko te godišnje odmore, kad god bi mu se ukazala prilika, i tada bi vozio motore po Zemunu i mnogi ga pamte da je imitirao neke bajkere. Nije bio bajker u pravom smislu reči, nego je bio policajac koji je želeo da bude bajker. I to što je on u stvari imao želju da bude bajker, a nije bio bajker, govori i činjenica što ga glavni bajker u Zemun Polju uopšte i ne poznaje. Ali komšije od Mimi znaju da je ovaj čovek vozio motor i znaju da je dolazio u nekim kožnim jaknama i da je nosio tako neke te kacige koje su popularne među bajkerima, a da ne pominjem da su ga se mnoge komšije od Mimi i plašile kada ga vide tako na tom motoru. Sve je to ukazivalo na čoveka koji je želeo da bude nešto što nije. I čitavog života se folirao i prema sebi, a i prema drugima, da je zapravo možda i policajac. On je pokušavao možda da ubedi sebe da je policajac. I pokušavao je da ubedi i druge da je policajac. Pokušavao je da možda ga poštuju kao policajca. I možda su ga i poštovali zbog te uniforme. Ali verujte mi da je on isto bio policajac kao što je bio i bajker. On svoju službu nije poštovao. Iako njegova supruga kaže da je on službu poštovao, ja sam ubeđen da nije. Na kraju krajeva uniforma ne čini policajca ili oficira, nego njihov kodeks ponašanja prema službi čine tog čoveka onim zašto se on školovao i zašto je dao zakletvu. Šta se dešava sa ovim čovekom dalje? Ovaj čovek se zabavlja sa Mimi i postaje nasilan prema njoj. 2014. godine ona je podnela prijavu protiv njega i to u komandi saobraćajne policije gde je Svinjski radio. I starešine su preduzele disciplinsku meru protiv ovog čoveka i predale su čak i sudu prijavu protiv Svinjskog, međutim Mimi je tu prijavu povukla. 2014. godine, kada je shvatila da je ovaj čovek nasilan prema njoj i kada ga je prijavila, nikada više nije smela da se pomiri sa ovim čovekom. I uradila bi možda mnogo dobru stvar, pre svega za sebe, a možda i za porodicu samog Svinjskog, jer možda bi se on vratio porodici. Ovako, kada je povukla prijavu 2014. protiv njega, za koju supruga od Svinjskog kaže da je bila lažna i da ju je ta žena koja je ušla u njihov brak posle toliko decenija zajedničkog života i ljubavi, zapravo pokušavala na sve moguće načine da ga uništi i omalovaži u službi, tim lažnim prijavljivanjima. Međutim, svi koji su znali Mimi govorili su suprotno. Govorili su da je Svinjski bio nasilan prema njoj i da ju je najverovatnije i tukao. Komšije su govorile da su bezbroj puta čule svađu iz kuće gde je Mimi živela. U tom periodu, kada 2014. godine počinju te svađe,
njena ćerka se seli za inostranstvo. Tako da Mimi ostaje sama u kući u kojoj je živela i Svinjski je tu dolazio sada sve češće i češće. Mada neki njihovi zajednički prijatelji govore da je Mimi odlazila i tamo do Bežanijske kose, do onog samačkog hotela gde je Svinjski stanovao. Ja ne znam šta je sve sada trebalo to ovoj divnoj ženi, jer kada jednom podnesete protiv nekog prijavu, više tu povratka nema. Čak i da povučete tu prijavu, što nikada ni jednoj dami ne predlažem, ali čak i ako to uradite, sa tim čovekom se nemojte miriti i nemojte nikada počinjati ponovo neku vezu. Nije mi jasno kako neko, ako je bio nasilan prema vama, može kasnije da vas ubedi da će biti fin i da ćete živeti u ljubavi. Kao tukao sam te eto 5 puta, ali više neću. Povuci prijavu. I možda je on bio onako folirant i folirao se samo da ne bi izgubio posao, jer unutrašnja kontrola je sigurno pokrenula neku istragu u vezi toga i u toku tog disciplinskog postupka možda bi izgubio i posao Svinjski. E sada, da li je on zamolio Mimi, molim te, ajde povuci prijavu, izgubit ću posao, bit ću fin prema tebi, poštovat ću te nadalje, nikada neću biti nasilan, ja sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim. Ali ta 2014. godina je po meni presudna za Mimi, a bogami i za Svinjskog. Vidjet ćemo kasnije zašto. 2015. godine oni žive kao momak i devojka. Ali ono što nije normalno u toj priči, i moram da kažem, tu i Mimi pravi velike greške, zašto je ona u vezi sa čovekom koji je i dalje u braku, koji ima porodicu i 4 dece. Mnogi će sada reći, pa dobro, svako ima pravo na ljubav. Da je tu u pitanju bila neka avantura, ona je slobodna, on je bio na terenu policajac, pa sad i nebitno koliko dece ima, ali ako je normalan čovek, to može da bude okej priča. Ali vi sada da budete u nekoj dugogodišnjoj vezi sa čovekom koji je u braku, koji ima 4 dece, i vi imate dete, i još niste završili priču sa svojim čovekom, jer ni Mimi se nije razvela sa onim mužem koji je otišao za Batajnicu. Oni su prestali da žive zajedno 2009. godine, ali nisu se razveli po zakonu i dalje su u braku. Ne znam zašto je Mimi odlučila da i dalje ostane u bračnoj zajednici sa čovekom sa kojim ne živi, a ulazi u emotivnu vezu sa čovekom koji je takođe u braku. Nije mi tu baš nešto ni ona jasna, ali generalno, rekao sam, svako ima pravo na ljubav, ali ovde je bilo svega i svačega, ali ljubavi nije bilo. Zašto? Možda u početku je i bilo neke simpatije i ljubavi, ali kasnije Mimi je provalila da je Svinjski nasilan. I primetila je kako se njene komšije plaše njenog emotivnog partnera. Znala je i šta misle njene prijateljice o njenom emotivnom partneru, jer rekle su joj, čuvaj se ovog čoveka, kad tad on će te prebiti. A šta je njima Mimi govorila? Ma pustite to, on će mene jednog dana da ubije. Znači, Mimi je bila svesna toga da će Svinjski jednog dana staviti tačku na njen život. I to je sve tako funkcionisalo. Ušli su i u 2016. godinu i Svinjski radi još jednu svinjariju prema Mimi. Podnosi sada tužbu protiv ove žene kako bi podelio njenu kuću, jer je tvrdio da je on sagradio kuću u kojoj je živela Mimi. To je zapravo kuća koju je ona zidala sa porodicom od 95. godine i gde je istekla šećernu bolest, anginu pectoris i problem sa kičmom. I nije mi jasno kako je sebi dozvolila da, eto, bude uopšte u društvu ovog čoveka. Zašto nije pronašla nekog normalnog čoveka i da se zabavlja s njim? Mada komšije i na to imaju odgovor. Sada kažu da je Svinjski nju progonio, da ju je čekao satima i satima, nekada danima. I kada bi se Mimi najzad pojavila,
on bi je startovao i onako kao hajduk bi izilazio, ajde ulazi u kola, idemo tu i tu, i bez obzira koliko god da je ona njemu pretila, ja ću te prijaviti policiji, on bi rekao, ma pusti ti te priče, prijavit ćeš me policiji, vrana vrani ne vadi oči, a na kraju krajeva preživeo sam desetine tih disciplinskih komisija, ko zna koliko suspenzija, i ne plašim se nikoga jer niko mi ništa ne može. Kada me nisu isterali, kada sam imao 25-30 godina iz službe, neće me sada isterati iz policije kada mi je ostalo još godinu, dve do penzije. Međutim, možda je on planirao da jednog dana se i razvede od svoje zakonite supruge i da će i Mimi najzad da se razvede od svog supruga i da počnu da žive u toj njenoj kući u Zemun Polju, za koju je tvrdio da ju je on napravio od njegovih para. I sada traži od suda da sud ustanovi čija je kuća. I tu je nervirao Mimi i tu je isto došlo do pogoršanja njenog stanja zbog te nervoze, mislim na zdravstveno stanje, i ona je zbog toga jako patila. Rekao sam, Mimi nije bila u stalnom radnom odnosu, nju je izdržavala majka i ćerka iz inostranstva. Slale su joj novac i ona je funkcionisala. Nije se žalila ni na šta, a Svinjski to što priča da je on nju izdržavao, to su samo dezinformacije. Svi mi znamo kako su mršave policijske plate i onaj ko ima porodicu i decu, i ako još ta deca kažu nama je otac obezbedio sve, znači da on kompletnu maltene platu, pretpostavljam, šalje svojoj porodici. Nije tu bilo prostora, ako je bio savestan policajac koji poštuje službu, da on sada ulaže u neku tuđu kuću. Tako da ja ne vidim šta je tu sud trebao da dokaže, jer na kraju krajeva ništa se nije vodilo na Svinjskog. Mimi je živela u kući koja se vodila na ime njene majke. Tako da niko tu ništa nije imao šta da traži u smislu nekakve podele. Ona ništa nije zajednički stekla sa Svinjskim. Na kraju krajeva nisu ni bili u braku. I kada neka žena bude proganjana od nekog lica sa kojim nije u braku, to je mnogo jednostavnije i lakše da se reši tim prijavama i sudskim, naravno, tužbama protiv tog lica. Prijavi se osoba za proganjanje, tuži se sudu i tera se ta priča dok ovaj ne dobije zabranu prilaska. Mogla je Mimi da angažuje i svog advokata, koji je mogao da traži od komande gde je Svinjski radio da mu se izrekne zabrana prilaska njenoj kući, a i njoj samoj. I ne znam zašto to Mimi nije preduzela. Kada je Svinjski nju tužio sudu, Mimi je shvatila da je s ovim čovekom ozbiljno pogrešila što je bila u bilo kakvoj vezi, posebno emotivnoj, i pokušavala je sada da se na sve moguće načine distancira od njega, ali to nije bilo tako lako. On ju je i dalje proganjao, dolazio je kolima ispred kuće, čekao satima, pa nekad se pojavljivo tu i danima kružio, sve dok ne bi sreo Mimi i ajde ulazi i opet ista priča u nedogled. E sada, šta se dešava dalje? 2017. godine u januaru imali su ozbiljan incident gde je navodno Svinjski i šamarao Mimi i pretio je da će je ubiti. I šta radi Mimi? Odlazi u njegovu komandu i prijavljuje ga. Policija uzima izjavu od Mimi i pokreće disciplinski postupak protiv Svinjskog. On je koristio neka bolovanja, koristio je neke godišnje odmore kako bi izbegao suspenziju, svašta nešto je radio. U nekom periodu je i bio suspendovan zbog toga, pa je vraćen, pa opet taj disciplinski postupak je trajao. Na kraju krajeva disciplinski postupak je uzeo i sudski epilog. Našao se, znači, taj slučaj pred sudom i trebalo je da se sudi Svinjskom zbog pretnje opasne po život. Jer na kraju krajeva, kako je Mimi i navela u toj prijavi, rekla je Svinjski, doslovce planira da me ubije. I vuklo se čitavih 10 meseci.
U oktobru mesecu 2017. godine Svinskom je tek uzeta izjava pred sudom na osnovu te Mimine pretnje, da li je on njoj pretio ili nije, on je to negirao. Pojavio se tamo sa advokatom, rekao je da on nikada ne bi pretio nekoj ženi, da ona to njemu namešta, da želi da on izgubi posao i na kraju krajeva rekao je da je on uzimao neke kredite i da joj je pozajmljivao novac od kojih je ona pravila kuću. I da sada zbog tih finansijskih nesuglasica imaju te probleme i da ona želi tim prijavama da mu napakosti kako bi on izgubio službu. I sada naravno sud je zahtevao da se uzme izjava i od Mimi i uzimanje te izjave bilo je zakazano za januar 2018. godine. Međutim, ta izjava od Mimi nikada nije uzeta. A vidjet ćemo sada i zašto. Došla je i zima, počeo je decembar mesec, onako prohladan, prva susnežica, padao je neki onako snegić, pa se istopio, bilo je hladno tih decembarskih dana, početak decembra, zapravo bio je 2. decembar 2017. godine, nedelja. Bilo je baš onako hladno, duo je neki severac i Mimi je čekala podne kako bi izašla nešto da završi do centra grada. Izašla je negde oko 12 časova. I kao što sam rekao nekoliko puta, danima je nekada znao Svinski da čeka Mimi i čekao je i ovog puta. Kada se Mimi pojavila, on je seo u svoj auto, jer je stajao nešto pored, razgovarao je sa nekim čovekom, pušio je cigaretu i kada je video Mimi kako izlazi iz svoje kuće, on je seo u svoj auto, sustigao je tu maltene ispred kuće i izašao je iz kola i počeo je da se svađa s njom. To su čule i komšije. I sada Mimi pokušala je da ga smiri. Mimi je bila patrijarhalno vaspitana žena u tom pogledu i nije htela da komšije slušaju tu svađu. Rekla mu je: daj čoveče, skloni se, stvarno si dosadan. Međutim, Svinski je bio uporan, uhvatio ju je iza ruku, primorao ju je da uđe u njegov auto. I kada je sela u njegov auto sa namerom da odu na neko mesto kako bi raspravili tu svađu i da je završe i da mu objasni kako će epilog svađe na kraju biti završen pred sudom, da ona ne želi više ništa da ima s njim. Svašta nešto je ona mislila. Bitno da je napravila najveću nepromišljenu grešku, to što je sela u njegov auto. I oni odlaze na sasvim drugi kraj Zemun polja, u ulicu Elija Fincija. Odlaze tamo, tu su opet počeli svađu u automobilu, u jednom trenutku Mimi otvara vrata, izlazi iz auta, zalupila je njegova vrata i krenula je niz ulicu i u tom trenutku izlazi Svinski, repetira pištolj i ispaljuje nekoliko metaka u pravcu ove žene, tačnije gađao ju je u glavu. I ova sirota, prelepa žena pada pokošena sa 2 kuršuma koji su je pogodili po sred glave. Ubio ju je na javnom mestu u 12 časova i 15 minuta. I kada je jedan čovek koji je živeo tu u blizini, kada je čuo nekoliko pucnjeva, nije bio siguran da li 4 ili 5, on je istrčao na ulicu da vidi šta se to dešava. I video je upravo trenutak, taj zadnji metak kada je Svinski ispalio u nesrećnu Mimi, video je kako Mimi je pala tu na ulicu i video je kako krvari. I odmah je prepoznao i Svinskog po automobilu, a prepoznao je i Mimi. Ušao je prvo u dvorište iz straha da Svinski ne zapuca i na njega. Sačekao je da Svinski da po gasu i da pobegne u nepoznatom pravcu, a ovaj čovek je odmah pozvao hitnu pomoć i policiju. Uzeo je flašu vode i pritrčao je do nesretne žene sa nadom da je možda još živa i da joj treba gutlje vode. Međutim, odmah je skapirao da za ovu ženu nema pomoći, jer je video njene velike rane na glavi. Naravno, posle 5 minuta dolazi hitna pomoć, dolazi policija,
hitna pomoć odvozi za urgentni centar ovu nesrećnu ženu, odnosno telo ove nesrećne žene. Policija je tu odmah organizovala rad uviđaja i kreće potera za Svinskim. Znali su odmah po prijavi ovog čoveka da je to uradio njihov kolega saobraćajac, koga su odlično poznavali. Znali su da je naoružan i javili su svim patrolama da se traži opasan begunac, koji je sklon pružanju otpora. I ovaj čovek šta sada radi? On svojim automobilom beži i posle 15 minuta ulazi sada u dvorište firme Knauf, tamo je došao do jednog magacina i pretpostavljao je već da je lociran od strane policije, da će sada doći i specijalci, da će biti tu oni pregovarački timovi koji će ga ubeđivati da se preda i tome slično. I Svinski je tu doneo najbržu odluku koju je mogao da donese u svojoj glavi. Doneo je zapravo odluku da tim službenim pištoljem, koji mu je država dala da čuva državu i ljude u toj istoj državi, oduzme i sebi život. I to je uradio tako što je pucao jedan metak u svoje srce. I tako je presudio sebi. Kada je policija došla u firmu Knauf i kada su ušli unutra specijalci sa pancirima, naišli su na beživotno telo svoga kolege. Tako se završila potera za čovekom koji je, eto, čitavog života važio za nekog ko je prek i koji je bio u jednoj 7-godišnjoj turbulentnoj vezi sa svojom prijateljicom Mimi, koja je važila za jednu divnu ženu. On je tu svoju preku narav krunisao onim bezumnim povlačenjem nekoliko puta oroza svog pištolja i usmrćivanjem svoje prijateljice, žene za koju je tvrdio da je voli. Kasnije oduzima i svoj život tim istim službenim pištoljem. Sada, postavlja se ono pitanje, da li je Svinski zaista od rođenja bio takav ili je možda ovo njegovo ponašanje posljedica nekih zaista opasnih terena na kojima je bio i možda je ovaj čovek bio zreo i tekako za prevremenu penziju, možda još 10 godina pre ovog događaja. Međutim, to se nažalost nije desilo, a ona prijava koju je nesretna žena prijavila početkom 2017. godine, stajala je tamo u nekim fasciklama po sudovima i epilog svega da je na kraju te 2017. godine Mimi bila zapravo 27. žrtva femicida u Srbiji. Ona je bukvalno likvidirana na javnom mestu. I ja ne znam šta više treba da se desi u zemlji Srbiji, da počne da se svaka prijava žene opasna po život shvati krajnje ozbiljno. Bez obzira što se tadašnji ministar policije trudio da objasni građanstvu da eto dešavaju se takve stvari svuda u svetu, da policajac ubije neku svoju prijateljicu. Pa desilo se i kod nas. A zašto to što se dešava nešto strašno u svetu mora da se desi i kod nas? I da mi kažemo, pa eto, desilo se. Zašto dozvoljavamo da u službi rade nasilni ljudi? Zašto dozvoljavamo da uniformu nose osobe kojih se plaše i deca i ljudi? Ne u smislu ono poštovanja prema uniformi, pa se sada mi plašimo tog čoveka jer se plašimo i poštujemo zakon. Ne, ovde nije bio taj slučaj. Ovde ovog čoveka nisu doživljavali kao policajca, nego kao nasilnika. Ljudi su ga se plašili u smislu prebiće me bez razloga. Ova Mimi se plašila njega, ubiće me bez razloga. I ubio ju je. Bili su u pravu. A policija sada kaže, pa eto, on je i sam sebi oduzeo život. Šta mi imamo od toga? Mogo je on da ubije i 10 ljudi. I onda oduzme sebi život i onda izađe tako neki ministar i kaže, pa on je presudio sam sebi. Gospodo,
moramo da preduhitrimo takve stvari, da prepoznamo potencijalnog ubicu i da mu ne dozvolimo da bude ovlašćeno službeno lice. Biti policajac u mnogim zemljama sveta je nešto što je najveća odgovornost. Po ustavu mnogih država, a i po ustavu Republike Srbije, samo policajac u zemlji Srbiji ima pravo da nekome oduzme život u uslovima predviđenim zakonom. Međutim, šta smo mi dozvolili? Dozvolili smo da mnogi ratni veterani i dalje rade u službi. Ja ne kažem da su svi koji su bili na nekim frontovima psihički pukli. To nikada nisam rekao. Ali tvrdim da se mnogi koji su bili na tim ratištima i terenima, a i dalje su u službi, da su mnogi psihički pukli i da više nisu za službu. I bez obzira što će se sada mnogi ljutiti, bez obzira da li je neko normalan ili ne, sve te ljude treba penzionisati i ne dozvoliti im da u penziju odu sa onim čuvenim poklonom iz službe, to je pištolj sa kojim si radio zadnjih godinu dana. Ne, takve osobe ne treba da posjeduju oružje. Nikakvo, ni lovačko, ni lično. Mislim na pištolj. Šta će njima oružje? Na kraju krajeva, to se desilo i 53. godine, kada je Tito penzionisao ceo knoj. Sve ih je oterao u penziju. Zašto to se ne uradi sada? Gospodo, bili ste na frontu. Svaka vam čast, niko ne kaže da ste ludi. Ali ne možete više da budete ovlašćena službena lica. Jer nikada se ne zna kada će fitilj u vašoj glavi da postane žuta ona linija, odnosno žuta minuta, koja će pući u jednom trenutku, u nekoj sekundi, gde ćete vi, umesto smirene glave, brojeći do 10, da donesete neku preku odluku u deliću sekunde i zbog koje ćete se možda kajati posle čitavog života, ili ćete, kao i svinjski, odlučiti da oduzmete sebi život. Da se to ne bi desilo, država mora da bude odgovorna, savesna i da sve te ljude uz veliku zahvalnost pošalje u zaslužene penzije. Tako da neko ko je na vlasti treba da počne ozbiljno da razmišlja i o ovom gorućem problemu. Na kraju krajeva, da je ovaj čovjek bio u penziji, možda bi sa svojom porodicom otišao nazad u rodni kraj i da tamo uživa zasluženu penziju. Možda bi sada Mimi bila živa i možda bi njena ćerka, koja sada živi i radi u inostranstvu, bila srećna kada sa svojom decom dođe da obiđe svoju majku. Možda bi svoju majku i odvela tamo na zapad da bi je lečila, jer je Mimi bila ozbiljno bolesna, a njena ćerka je dobro znala sa kojim mukama je njena majka zidala kuću kako bi ona imala krov nad glavom. Međutim, sudbine su takve. Svako traži svoju sreću tamo gdje misli da mu je bolje. Ova devojka, Mimina ćerka, je srećno sada udata, živi na zapadu, ali svakog dana ona se seti svoje majke i pusti barem jednu suzu. A ta suza je zapravo prouzrokovana ljubavlju prema mami i jednim zločinom koji je uradio čovek koga smo večeras zvali Svinjski i koga su njegove kolege tako prozvale. Ovaj čovek je krunisao svoju karijeru najvećom svinjarijom, koja se zove femicid. I zato ova žena nikada ne sme biti zaboravljena, ne samo što je bila 27. žrtva femicida u 2017. godini, nego mora da bude opomena svima da se preduzmu sve mere da do ovoga ne dođe. Da služba vodi računa ko radi u službi, a da sudovi budu brzi i efikasni. Iako se pozivaju na narod, da tom narodu omoguće i da donose brze presude u ime naroda. Do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam sa nadom da nikada nećete biti pred nijednim sudom da se donosi nešto u ime naroda za vas. Jer možda će neki dočekati invalidsku penziju vukući se po tim sudovima s obzirom
kojom brzinom rade ovi naši sudovi. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče i puno vas volim.